Ti si ljubav. Mislila si da si senka, izgubljen osmeh, napušten grad. Mislila si, suvišna si, da statistički broj si, da nikome stalo nije. Mislila si, treba samo čekati da zaborav dođe po tebe i mirno se prepustiti. Mislila si, usnula ptica da si koja promrzlo čeka da hladnoća ugasi joj srce. A ti si ljubav. Dragan Dubnjak, poštovani gledaci, moj i vaš gost, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro mi došli. Lepo je bilo sinoć. Da, sinoć u Beogradu smo napravili jedan kabaretsko, pa ne znam više još kako da ga nazovem, program. Uglavnom, u klubu Petak, izdvojeno odeljenje, malo čudan naziv. Imali smo jednu večer u kojem je bilo miksovano red muzičkih numera, orkestra Šilja i Šomi, red poezije, red aforizama. I to je onako jedna spontana priča koja je ispala vrlo, vrlo dobra, vrlo lepa, vrlo interesantna i tako. Inače, mi pokušavamo da nekako oživimo tu priču kabaretskih programa koji su nekada bili popularni, dobri, gledani i tako. To će se nastaviti svake srede u 19.30? Hoće. Znači, sinoć je bila, da kažemo, generalna proba i ta vrsta druženja stvarno bi i trebala da se nastavi i što, znači, prosto negovanje poezije radi, a i lepog druženja. Možemo da najavimo ko će se, recimo, sledeće srede pojaviti? Pa, da, već sledeće srede ćemo gledati da ponovimo, da bude bar približno dobro kao što je bilo sinoć. Znači, to je program u kojem je onako svako od... Bude raznih umetnika, neko izađe otpeva tradicionalnu narodnu pesmu, neko pročita aforizme, Šilja i Šomi odsviraju nešto i tako u tom jednom koloritu bude stvarno prelepa atmosfera. Koliko su spremne kolege da dođu, da se druže, da prezentuju, obzirom da su te promocije i slabo posećene? Pa sada u vreme interneta, u vreme zalepljenosti za te društvene mreže i ne možemo negirati da je to tako, ljudi se malo teže odlučuju da odu bilo gde, ima tu, znači, i kriza i šta ja znam, neki... Dobro, sad je i lepo vreme mogu... Lepo vreme, da, ljudi šetaju, mada ovde ima i terasa, pa ćemo moći da uživamo... Da. Ali to su, u principu, dođu kolege pesnici, pa onda oni povedu još nekoga svoga, pa brzo se tu napuni, ono što se kaže... kritična masa za dobar provod. I to je dobro. Da. Da kažemo, znači svake srede, gde? Svake srede, Lomina 14, klub Petak, izdvojeno odeljenje. Petak, izuzetak. Jeste, malo je nezgodno da gajte i reći dođite u sredu, u petak, izdvojeno. Ali eto. Dragane, da čujemo još jednu vašu pesmu. Ovoga puta nećemo ni jedan aforizam, jer li jedino ako znate nešto iz glave? Pa, dobro, vidjet ćemo. Kasnije ako se setim. Dobro. Pošto je malo kritično vreme za prisjećanje. Pesma Tražim te. O misaonim lema čežnje, u poljima koja iz voza vidim, u jesenjem žutom listu, tražim te u parkovima prekrivenim snegom, u sećanjima iz mladosti. Tražim te u starosti koja ne dolazi. Ti još uvek nisi juče. Tražim te po obalama svetova, po kvartovima gradova. Tražim te u našim zajedničkim snovima koje su gromovi razorili na jednom ranjenom brdu. Tražim te pred kućom čiji prozori liče na mrtve oči. I nekad mi se čini da vodu u plamenu tražim, ali ja ipak i dalje tražim. Hoćemo li moći da čujemo vaše aforizme i pesme u Pazovi? Pa ja sam nešto... Planirali? Nešto sam preko prijateljice u razgovoru sa vašom bibliotekom koja se nešto sada renovira, pa čim se to renoviranje završi, imamo neki dogovor da tu održimo jednu malu promociju moje zbirke pesama i da se družim. Aforizam? Da. Dobro, hvala lepo što ste bili gosti u jutarnjeg programa, pa gledamo se onda vaši na toj promociji. Vaši dogovore.